Živela vojska Srbije! Živa! Živela Srbija! Živa! Ministarstvo odbrane je za ovu godinu odvojilo 2 milijarde 490 miliona dinara za snabdevanje lekovima i sanitetskim materijalom, što garantuje da će svi naši korisnici, a ima ih 114.000, u čitavoj Srbiji biti zbrinuti, da će imati neophodne lekove, da će imati neophodni sanitetski materijal i da će uopšte vojno zdravstvo moći da odgovori potrebama svih naših korisnika. U Beogradu 45.000 naših osiguranika može da bude sigurno da će imati pune apoteke, da će imati mogućnost da se leči, da će sve ono zbog čega su radili, zbog čega su ulagali, biti i dalje ispoštovano i da će svako od njih imati najvišu moguću zdravstvenu zaštitu. Vojno zdravstvo je jedan od najznačajnijih delova Ministarstva odbrane, zapošljava 4.500 ljudi, svih onih koji vode računa o stotinama hiljada naših korisnika i koji vode računa da svakog dana svaki naš korisnik ima negu i ima zaštitu kakvu zaslužuje. Svaka naša apoteka mora da bude puna lekova, bez obzira da li se nalazi u Beogradu ili bilo u drugom mestu. Mi naše pripadnike ne delimo po mestu stanovanja. Svako od njih mora da ima najvišu moguću negu i mora da ima lek kad god mu je potreban i gde god mu je potreban. Do kraja godine Ministarstvo odbrane će obezbediti da čitavo vojno zdravstvo bude informaciono umreženo, tako da ćemo imati ne samo podatke o tome gde sve imamo lekove i kakve su nam zalihe, već da ćemo moći da izdajemo elektronske recepte, već da ćemo moći da koristimo sve prednosti digitalizacije. Svako ulaganje u vojno zdravstvo je ulaganje ne samo u standard naših korisnika, već u standard čitave zajednice.